Nema velike ljubavi bez velike radosti. Šutira pokina Pijera Noir. Hiljade najvatrenijih navijača zapaljenim buktinjama upućivalo je zaslužene. Ali Crvena zvezda je i ovog puta triumf. A ja im dakvo i mi pobedi. Hiljade i hiljade ljudi probijale su se tog komodneva ka stadionu Crvene zvezde. Crvena zvezda mora da vjesna. Na terenu igraju futbaleri, a ne. Nikada Crvena zvezda nije delovala tako super. Udarac sa leve strane, nabačena lopta i pogleda, gol, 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 gol! Sve je izgledalo kao nalik na buhti. Dobrodošli na stadion Crvene zvezde. Ako je kad priđeš? Bravo, Lačko!
4-2, 3-2. I ono ostane rašireno.
Sam u tom prostoru. Može, čao. Sam. Sad dođi. Sad je bilo. Stvarno, mislim, toliko mi je drag čovjek. Gdje si, mlađo? Ne, dobio neki crveni karton na tom drugom. Okej, bravo. Samo što je dovoljno. Ono kako je bilo. Da, drugi dan je kad izvekli na jedan. Ne, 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 kako ne pomaži nikoga. Tu bi ne igra. Lako. Dobra, dobra. Ajde, živi, Makso. Makso. Prva, da, bravo! Tako je, slobodno! Evo ti druga, bravo! To je to, prva! Znači imamo vremena, okej, ide opet okolo, ne možemo da razigramo! Vidiš kako može ovde! Evo ga, evo ga! Njemu ga, njemu, bajku! A, čao, što mi tražiš? Dobro je, bajku! Tako je, bajku! Tako je! Bravo, bravo Luka! Okay. Znači, tu smo, bravo! A, bravo! I da ne broni, ne, samo zbog atmosfere. Da se radi. Prema, kaže, loba je tu, kako se da tu, da se mi dođe za godine na Monja, može. Širi još? Da! Tako je Monja! Dobro je Monja! Odmah, odmah! Nema problema, Monja! Ovo kuma? To raspuca, je to. Bravo, Elija! Bravo! Romaxo! Ide! Bravo! O, car! Znaš kaj nije? Bajko! Bajko! Dođimo već! Dođimo već da ga napadi! Može! Da ga napadi! Čovu! Igre! Stop! Stop! Mađi ima ono, živo je. Bravo, Mađo! Metalci. Okej, sad ste dobro. Vake smo ovde kao izgubili loto, ovde što ste stali. Nemoj! Mađo! Majko! Čekaj! Majko, Ljubo! Bože! Dva! Šu! Bravo, bravo! Bravo, Šu! Daj, daj! Igra, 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 Majko! Majko! Igraj! Igraj! Sam, pamet!
Leđa, Lazo! Dodiri! Hajde! Kadu! Ajmo, ajmo! Lazo, leđa! Andro! Da! Sam! Majko! Majko! Polako! Polako, Bonja! Kretu! Vrati ga! Kadu, gledaj! Majko! Bravo! Dodiri! Kadu! Kadu! Daj ga! Oh,